Ovako, jedno za ovu našu dobrodošlicu za televiziju Tata Brada, jedna pjesmica. Dobrodošli, dragi gosti, bujrom odmorite umorne kosti. Sabite moje ime na TikToku poznat kao majstor Rimi. Danas ćemo tetovu napraviti lom, dobrodošli u moj skromni dom. Dragi moji gosti, opet Tata Bradu, želim vam mnogo uspjeha u daljem radu. Ne voli žena mene vidjeti pijana, sad je došao Adnan, prošli put bila Dijana. Reče, ovo si napisao dok smo putovali do vas. Da, da. Svaka čast. A sad bi volio da malo sa ženom pričati jedno 5 minuta, a da ja napravim pjesmicu jednu za, da vidim, da pred vama piše pjesmu. Da sad napišeš. Da sad napišem jednu pjesmicu za vas. Bože, svaka pa čast, ti onda napiši za njega, mi ćemo. O, da se oni uvjere da on tu nije prepisao ni odakle. Ma nema, ni odakle ne prepisuje, znači sve iz svoje glave to ide, ona što se tiče toga. Ja. Inače, kako ste, ovako ti odgovaraj za njega. Dobro, hvala. Dobro, hvala. Dobro, hvala. Da ga ne zbunimo. Ja. Dobro smo, hvala. Uživate. Uživamo u životu. Neka lijepo, Boga. Jes. Reci mi, kako sluša? Dobro. Slušamo, dobro se, jedno drugo slušamo. Moramo se slušat. Moramo. Tako već godinama, jel da to je tako? Pa jest. 21 godina. Dobar stav, moj savite. Da. Dostar. Vrime mijenjati, ali da. Nema mijenjati. Ne, nema. Da si mijenio, mijenio. Staja više, jak. Sad smo skupa i to je to. Što je mijenio, mijenio. Ja. Gotovo je. On je već ušao u mašinu, jel? Jest. Gotovo. 2 godine su prošle kako su kolege pravili vas vama priču. Da. Se šta mijenjalo? Zdravo, vidim, o, isti ste mi ostalo. Bolje curica, eto, hvala Bogu, završila školu, počela rad pripravnički, tu mi drago. Evo, sestra se stabila, ta je vrlo prišla kod mene. Da, i oni su u kadru bili prošli. Maja, prošli put, pa je kadru, bila, razvodila se, pa bila malo psići. Mnoga mi rano za mnoga što je stojala, što vidi curica. Ja, ma nije se bila ni dobra, da. Očić, neće da se snima, ne voli. Ajde, reko šta će. Evo, ja početio u svoju, malo sam skopio, još će jedan stih dodat dok govorim. Aha. Da. Evo, ovako. Svaki dan mi je radan, nedavno počeo rad na te bradi Adnan. Nekad je bio popularan pjevač Sejo Pitić, pohađao školu Hasan Kikić. Voli on svoj posao da radi, na teren sa njim izlazio i šadi. Teške su mu ruke od svakakog rada, ponosna na njega čitala cijela televizija Tata Brada. Maša. Svaka čast. Ja, tako još ga, ja što te moram, to sam samo... Ima tu još, bi se mogla naša. To nije fair što mene nigdje nema. E, sad moraš i za njega reći. Aj to, aj to, to će biti u žena. Aj to će na kraju. To ćemo, e, jedan ćemo pa ćemo poslati. Opet će nam se naljutio sad. Jedan ćemo ovako sklepati pa ćemo opet poslati na... Tu si u pravu, Boga mi. Jeste, jeste. Ajde, ima veze, zamisli da je tvoje ime, wow. Ja, bit će ako bude onaj, i za tebe nešto. On to brzo, da, on to unosi, brzo unosi našu priču, nemir, zafka, nevaj kamerman, nermin. Eto, vidiš, da. I prekrika. Jesi zadovoljni? Pa eto. Odmah nervi ne valja. Ja. Dobio sam da idem uvijek peticu. Ja. Od naše štricu, eto, dosta. Od naše četvrticu. Trica, onda moj ga ono, pohovašće se što kaje stari narod, pa onda... Ja, pa će nas tamo našu slabije snimiti, onda će narod opet komentarati. Nego ovako, češće nam došte, nema više ja, da kafu, prođe 2 godine. Da, to je prosti, ja sam kojem sam bio prvišma. Ja, mogu doći na kafu, Bojan, koji mora snimat, malo da se skaje. Ja. Pa treba je. I na njega sam se naljutila, recimo, na Šadija. Aha. Zato što nam nije došao, bio već tude. Bio je u blizini. Kod nas, da. Da nije možda bio kratak s vremenom. Koji mi danas što smo, baš je knap. Bare ne da dođete na kafu što ja, nam kažu. Javi se što kažu, ja, prolazu, sviniš isto kako, ja, prolazu, sve sput kad prolaziš. Javi se, tu smo, prođe tu, da je toga.
Basko. Lijepo, lijepo vam je, vidim onaj... Isu, stvarno što kažem. A daj mi ovo objasni, ona kapa na Facebooku, šta je ovo? Ja sam otpravnik vozova u Zenci teretno, mislim, mi imam stanice 3, tako da već raz na željnici onaj... Namazimo. 28 godina, to mi je bila želja kao malo. Rođen se ovdje u selu Gradiće Poviše, jedno 3 km. I spletnom prilika smo preselili dole i mene je to zanimalo kod djeta, sam počeo 7. razred, rad otimat kapu da ne otpravim, kao i oni su bili. Hajde, ostani ti, kaj, da mi idemo kući. I već malo, eto, 12 minuta da sam zlazio pred vozove, tu me vuklo i da sam završio tu školu i eto, hvala Bogu još, 10 godina i penzija. Znači, tamo si još? Još, eto. Da, još uvijek radi na željeznici. Ko malo, eto. A jesi kad imao volju da vozi, da budeš mašinovođa? Nisam, kaj, neko... Bolje od pravnih voza. Pa dobro, je. Najbolje je ratovno ko šta voli, možete reći ono, bolje ovo, bolje ono, najbolje je biti direktor. Ali može biti svako. Ja neko volim, neko volim, ja volim ovo. Metla, kapa, postavi, svaki treba cijeniti, ali treba ga voliti. Nije bitno šta radiš. Dobro, ja verim da to nije ko što je nekad bilo u ono vremenu. Nije, sad je, znaš kako je. To sad drugačije. Malo je zastarjalo, ne ulaže i va država, ali što će. Bitno je da se pazi na bezbjednost. I bitno je da se voli posao taj. Mnogo znači kad se voli... I bitno je da imamo još uvijek vozova. I da ima, eto ima, barim teretnište, kada putnički su stvarno rijetki, ali to nije sad nutići. Uvijek je to država pokrivala, subvenirala, isto sad ovi što idu do visoko, to država subvenira, slabo se isplate, ali teret nije. Bitan saobraćaj. I radi prirode, i radi zarade. Ali kažeš još 10 godina i... Eto, pošto nema ti, oni... Kaske... Beneficije prije je bila, ali eto, Bože moj, šta ćeš? Da je bil zdravo, pa je dočekat. Jako Bog da. Ma jebo. Biće i to ako Buda, hajde. Ne smo zdravi i živi samo. Onda ću ženu dosađivati. Ne, ćeš, ja volim. Kad ćeš na posao. Ja volim što si ti kod mene, bez daljeg, Boga mi. Ja volim kad si kod kući. Ima, kod vas to odlično funkcioniši. Ja sam sam primitio, mogu je što kaj sad neki razvod, a svađa, tuča. Ja. Trebaš kaj malo danas popusti, ona malo sutra, joj, tako je, najbolje živit. Uzajamno to. Pa najbolje, nemaš, niko nije, nije brak, nije savšen. Bude ja i svađa i svega, ali sve se može popraviti riječima, nema ničim drugim. Što kaže, ajmo se žena pobit na kakvu to balan, ajmo popričat malo. Kaj što, ko se bije, taj se volim. Ja se zezam sa mnom nekad ovako, rekao, ma nema, rekao toga, fino ono što nam kažu, voli mi kad mi neko dođe, negdje otići, svašta. Kada toga, sve danas manje sve reži, mi to rekao da se evo, stvarno bilo komšija, nisi mogu napoli, sam volio da sjest na stol, nemaš po psu, koma je to nekoga, češ, sve je to nešto sve zapušalo, niko, nije, nije ništa to. Za vidluk, ne bilo da se familija, kamo i komšija, ono što je stalo skroz. Nešto, sad svim putem, ideš eto put i jednostavno, ne gledam gdje ko ide, znači možda komšar hoće što hoće svoje ovdje, evo biti stvarno kuće. Nisam navikao, ako sam te do sve dole sam bio, prvo što je kad ne tišao na jednu zgrada, jelma, sam očaj navikao biti sam i sad ovdje ti u zvukavi zbunite. Ono vam ko što radi, vam makneš kućeš, gdje ćeš, kada se vratit, ma pusti me, znam što se vratit. Pa ja ti svoj posao gledaj, dira se od mene, Bože moj. Jest. Gledam sasvim fino. S kim možeš danas fino, moraš tako. Fino, ja, s kim ne možeš kogod, ali opet kažem, kogod me ne dira, oni meni, vlastno zapravo, ne diram, pustim da živim svoj život i treba cijentu. Ja. Evo veš, kad te neko dosađem, atletira, evo onda je to već druga priča. Ja. Moram sad napomenim gledalcima, oni su pretežno upoznati, većina ovih koji nas prati na YouTube-u, a na svakoj našoj priči pretežno je... Naš Savić znao da napiše tamo par stihova i nešto ga nije bilo u zadnje vrijeme, pa smo mi odlučili da mi njega potražimo, da vidimo šta se dešava, da nije čovjek odšao vani. Da nije odšao vani, pokupio ženu i ono, napuštamo sve i... Ma i tu tamo bi pisao opet, ne bi... Pa da se nije, eto, zauzio nekakvim poslom. I malo se i treba nekada, morate li društveni mrežan, previše čovjek na telefonu, interneće. Svega ima, i TikTok sam volio dok nije ovo sad prešlo, ovo sve što
tako zvani, ali, ali Bože moj. Ma i radio mimo, kad onaj šef ga zaposlio, ama rad, noćna, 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 podan, podan, nikad nema odmora, govorim, pa reci to mreko više šefu, da te više pustiva na miru. Dosta ga, kaže, mora se rad, mora se rad, i napisuje šefu pjesmicu, kaže, ama da će ga žena, ne smijem otišći na more, ubit će ga. Reci mi, kad se to, otkad to piše? Ovako, meni to sak nije zanimljivo bilo što sam u školi sa ostalo učnika sam pisao, ma ne, jedva dvica. I jednostavno, to kad sam radio, ne bilo bilo, znači si sam u stanicama, ima uvijek osoblja, više si imaš, nemoj sam bio sam dosadan. A najviše mi dođe inspiracija kad šetam. Znači ja hodam i ako isto bi krite ljude da pričaju sam sa sebom. Tako ja pričam te stihove i sad gledam kako neko rekao, malo. I tako mi sam ti stihovi počeli te rime, hajde kod njima to počet pisat. I tako da sam to malo pomalo i sad to ide. Ovako, ja sad mi dođem, na primjer, kako ti spomeni YouTube, ja ćemo, ogačio sam oglas na stubu, volim pratiti tata Brada na YouTube-u. Tako mi dođem, tako dođem te rime iznenada. Znaš, ti mi to sve zabilježim i poslije sklapam. A našem kad imam neke podatke, mada mogu sam malo podataka, znači ime, prezme, ime djece, koliko imaš, šta voliš rad, i onda ja to sve poredam sebi i pomalo slažeš i tako da ispane ima ko nekom se svidi, nekom ne svidi, Bože moj. A šta se recimo, bil se usudio napišeš pjesmu nekom pjevaču? Pa, i više, ja sam primijetio na ovom posebi, da ima tu malo više gramatičkih greška, da ima to ispravlja. A dobro. Ali da mi nešto pjesme ne ide, onda znaš, volim pisati za svoju dušu. Sad piće, ajde, bijavi knjigu, niti ja mogu naći izdavača, pa ko će moje kupiti, ali ono ne mogu pisati ono što kaže čovjek za svoju dušu. Volim nekog razveseliti, ako ga napišeš, ona je, meni dobro da te osmije, kakav čovjek, svaka čast. Ja. Meni to, bolje neće se pare. Nisam nešto za parama. Imaš li ti tog arhiva da si je, ono, bilježio sam? Bio sam, bilježio i onda sam stao, znaš, ono, imao na Facebooku, kajem jednostavno, kaj previše, ti stvarno nekad uđi toga, ima oči ovaj, oči onaj, onda te se sabre puno, znaš. Pa tako da sad sam stvarno malo odmoro u ređi, ali imao dosta to kanal mi sad traži po Facebooku, nijemo ni gleda. Jel si kad desilo da šefom izrecituješ nešto? Pa joj, kam ti, meni zanimljivo, kam ti dođe? Osim ove što si imao. Moj dosta, napišim i protiv, i za stranke, ali sam to više batalo, kao politika, ne, pa mislim, moram neko stati. Nećemo kvarci dana, nećemo. Tako da napišem, znači, sam kao sjednim ovako i onda mi jednostavno dođem iz prasaka, imao vremena napišem i onda sam kao, kad prija, ta ćeš, onda znam za okladu, ej kaj ne možeš napisati o mene ništa, onda imaš mašinovođa, ej kaj napiši se u mu kligu, obično su dva zbojica mašinovođa, aj napiši, kaj da ne, onda je zbavljaj meni dovoljno podatke, ja napišem, mi se mrnu 20 minuta, evo i prošli put sam nirki, kaj nisi napisao, nisi došli, višnice su išli, nisi došli na višnice, ja sam poslao jedni na messenger, evo ti pjesnica. Ja, tako da, jednostavno nekad ide, nekad. Pa evo, kažem, treba prikazati to gledalcima da oni to vide, da mi imamo ja javni volim, kam ti, mnogi misli kada prepisivam. Pa evo, treko, napisat ću pred tebom, eto, daj mi podatke svoje, nemoj gledati, misli tako ti, evo, daniš podatke me svoje, evo, to ne mogu, žeš izmisliti. Moda mi nije stalo, kam, priča ko što hoće, kada izmislio šta, Bože moj. Ja. Ali eto, volim to kada nekog nasmijati, eto, na TikTok isto kada uđem u live, prijatelj sam išao, ne. Jednostavno, čovjek tužan, ti nemoj napišeš neku rimu, uvijek za to nešto što je rekao. I drago mi kad se nasmije, kad čovjek raspoložiš, to je najdraža nagrada. Treba nam smija, stvarno. Evo je sad sve nešto tura, evo je sad pogotovo je rat, ovo je politika i za... Ma, ne treba policija. Pa dobro, ja volim biti, kad sam najneraspoložen, ja volim zapjeva. E sad mene zanima jedna situacija, vjerujem da su to kolege saznali, ali nisam ja saznala. Jel on tebe možda osvojio nekim stihom, kad ste se vi tek upoznali, ne znam. Znaš kako on mene osvojio, nije on tada ni pisao rime. A nije tad? Tad nije. Tad, mi smo bili gore, ja kod sestra, on bio kod Jerana. I nije mi ni pitao ni da se zabavljamo, ništa, jednostavno dolazi ono. Ja sam jednostavno u nezvijesnosti. Nije nebo i na zemlji. Ja sam još sve u nezvijesnosti. I sve, i ja kodam, kad odem kući gore, rekao na gradinu, ne znam jeste gore išli. Ona, rekao, neću nikad ni doći. Ošla gore, dođe se ranima onaj, i tad me osvojio kad je došao u kuću. A šta će osvojati, mislim da je ona što? Ona dok je u glavi. Koliko ti si imaš, sad ti godina? 50. 50, ja.
Ali dobro, bio si svaki dan. A dobro, mjesec dana. Svaki dan si bio, valjao odavde doći. Baš tako bio, gdje ti je suđeno, ti ćeš tući, kaj doći. Svaki dan, ali mjesec dana. U to mjesec dana, išla dole upoznala. I tam je bio bolji šef, imao sam godišnji sad ovo. Smijemo mi ovo pustiti. Pa smijemo. Smiješ, sve ti je pustiti. Ajde moramo da pozdravimo Željeznice Federacije, Maren, kad smo im pomenuli. Onda njegova sestra je dolazio gore, zaručili se. Su mjesec dana, je uzeli se i sve. I pošto je moja dole staje, službeni na samoći, vidi, imao gore, Boga mi imao nju, zonu, mi zovemo Brdo Piklić. Ma Brdo, da. Ona zove Piklićić. Hajde ti, reko, mlada dama, vidi gdje ja živim, ako hoćeš, hajde ti za mnom da ne dereš i cipale. I došla, ne mora ni podera cipale, došla, dolazi joj za to. Znači, blizu si sebi curu našu. Pa dobro, to je... Babino, gore sve. Mi zovemo Babino, sve oci, gradna, mi to najvaši nas kompet zovemo Babino. Pa zato pitam jeste li kad gore bili u Babino, sve oci. No, ja nisam. Morate otići Igore, Igore bi fini priča ona. Jer i mene mati, znači selo preko puta nije rodom, tako da mene što valja vuklo Igore to. Znači, ti si faktički brao žito oko svoje. Ma ja, znači, gore mi imate rodom, tako da sam ja 50% Babinac, a ovdje u Gradiše zovu Bugari, 50% Bugari. Gore, otiđite u srce Gradinu. Jeste. Gore ćete stvarno... Ima suđe, ima u svakom mjestu ima zanimljivi ljudi. Što hoću reći, gore je stvarno fin narod. Nije što samo dozgor, ali stvarno... Nema šta se reći. Ima dosta finog naroda u našoj BiH. Da. Ima dosta mjesta. Jer gore je to odem, nemam više babi ni mame, preminuo se oba dvoje. Odijem na mezar, kad krenemo do zgorima, ne mogu proći kroz selo, svi me zovu, hajde Nure, ti si zaslužila, hajde kod nas. Boga mi, svak živ me zove, hajde na vrat. Pravi Nerko sa autošpure, slušaj mene dobro, moja Nure. Da! Koj mora malo. Ajde, si zadovoljan, kolega. Da ne kaži. Ali se napisao, samo pa, si... Pa ne pamti se, ne piši, ženo. Neki od poslije pjesnice. Nema šta, evo. Ma nema. Preslušat će svakako ovu priču. Ma nema, ja mislim onaj, da hoće da mu napišeš pjesmicu i da pustiš svakako. Nema, osjeća, poslije puće tarifu, piva, svu najbolje, pjesmica. Najbolje, nema više džabe. Nema više džabe. Plati pa se voza. Sve izmokrat. Plati pa se voza. Ja, bo. Eba, znači, to je se, ono, da kažem, jedan put desilo, da, da tako, znaš, ja. Ono... Kao je, stvarno mi izgleda... Lijepa što bi se rekao. I kaže, izgleda tu kad na hodu, bio sam dosadan, stvarno, 12 sati ti sam. Ali eto, ja sam prvo pomislio, rekao, da nisi kako napisao svoju tadašnju curi, tadašnju ženi. Ma ne, nije tada. Tako nije, ali... Čekaj, s čim si ti mene osvojio? Prvi puta kad je došao... Da nije šaj kapu stavio. Prvi puta kad je došao, donio mi je cvijeće fino. Ono, ti... plastično, fino, plastično, fino, joj, kad uključiš ono svijetlje. Ne je bilo živo, dobro. Ma ja vam više volim ono plastično, ne živo. Ono je vazda, ono izgleda lije. Ja, nikad ono vazda, neće nikad se osušiti, ono se osuši sad. Od onog nema ništa. Pa bitna je namjera, ženo. Ja. Poklonu se, nikada u zube. Pa ali ja kažem, jednom si mi donio 48, bolo me ruke. A motiku nisam. Nisam za tu kremu ni znala. To ovo, ja. Donese, ko će mi dobro doći za ruke. I sam tu. Ja, svašta si mi donosio, stvarno, nisam tu. Dobro, sad ne moram više donositi. Ovo je, ja sam ovdje, nemam potrebe da budem, ja si iskušnik. Ne mogu ja sa onaj, ne treba sad više donositi. Nam je dosta, ne treba više, da trošim pare. Treba. Znači, ostavimo placu sa strane, treba, sad sam nam je. Treba, treba. Svašta treba, sad pogotovo, sad nema ti. Više pobić. Ja da njel. Samo vi nastavite, slušam. Ja da njel. A šta ti imen do njih? Svašta. Ja tu, dobro. Ja. Mašta može svašta, dobro. Ja ću tebi skuha, dobro. Oprat. Dobro. Ima li nešto da voli posebno da jede? U mene... Da mu ono, odhrani, da mu je omiljeno da mu napraviš. U mene čovjek sve živo voli. Znači, pite, nema što god. Grah, što god napravi. Grah mogu da doček i ruček. Grah voli... Yes. Kad mu stvarim grah, ne moram tri dana ništa praviti. Ali slatko, nikom ne može pogoditi kolače, šta voli slatko. Ne može nikom pogoditi. Svak se iznenadi kad rekne, pa nije to kolač ako jest. Na šta voli? Najdraže mi je u tepsi ili u tanjir staviti mlijeka, ugrijati i apetit kek zadrobiti po šećer. I to je to. E, meni to najbolji kolač, kolica voja voli. Ne moraš ti teško napraviti kolač. To može to za meni sutru.
A mlada mi da peti keks po šećeti mlijeka, ja se najedem kakav baklava, kakva, oni ostali kolač, hrmašca, ono, to mi najdraži model, ja. Kakvi kolač, ali to obožavam. To stvarno voli. To mi ostalo od mladih dana, sve piće, pa to djeca idu, pa ja sam dijete. Podsjetite na... Na jedan mladost, na ono, da. Kaj, sve volim. Kako ti je bilo djetinjstvo? Pa, evo, te, od tebe ćemo prvo. Teško je bilo, stvarno, te sam bio invalid. Imao od socijalnu pomoć, nas troje školu, pa se išlo od rača se zove, probilo železo ko moli, treći četvrti rode išlo, tako da se preživljavalo, pa onda mati počela raka očistačica, neko od komšija, ne šta da govorim, tako pretpostavljam da je bilo prijavljeno i ukine se socijalnu pomoć, tako da je bilo stvarno teško da ti isto odakle sam zahvalan svi roditeljima, što su uspio nas troje škola mm-hmm. i post, dalje. Koliko je bilo, koliko si imao braće se stara? Imam dvije sestre, imam jela živa, jedna umrla. Pa znači ti je faktički jedino muško, je? Jedino muško, je. Tako da, tako što, takav bio taj prijaj život. Da. Ja. Alhamdulillah, sada sam kajem prezirao, samo neki čovjek zdrav. Ja nek yes. ima, nek ne mora tražiti kaj zajam. I ono sam raspoložen, kaj je, ali ovo kad sam podiš, i sad je mala ova plata, i sve skoprča, kad podijem tako sam imao, sad sebe, tako reći, smatram milionerom. Toliko sam... Kad još, porediš ja, kad podijem ono, što, ono vrijeme, evo sad, mm. Da je teško, ali tada je bilo još kaj, tako vrijeme. No, da otac bar bio kaj, sve. Da nije bio na šta kamen vali, da god on bio bilo još bolje. Nije, moglo se ispraviti jedan. Tako da... Ja, pa sam upoznala sve kraj, mislila sam ne mora ni da vidjeti sve otići. Ali se boriš, ono na šta kamen išli, da vidiš. Pa sa mnom je živio, koliko? Isto volio najviše. Koliko je živio, i curcu sam rodila, curca mi je bila prvi raz za školu i kad je rahmet mu duši umro. 8 godina je. To je čovjek ja, bio stvarno. Ma borac što je. Ja sam ga zvala ocem, eto, jednog sam oca imala i drugog. Kod mene, pa eto onaj, kod mene što nam kažu, živi dan za dan, tri sestre imam. Ma dobro je. Sve su žive. Sve su žive. Onaj, šta bi Bože, što no kažu, nisi imao, Bog zna šta. Ja. Otac je radio, jedno vrijeme bio on, u željezari, bio i na čekanju, samo 4 smaraka ono, dobio. Ma koji si ostao sa smaraka? O, ja. Radi. Kad smo trebali se uzeti, baš je samo 4 smaraka imao, ništa više, kad sam, ajmo se uzeti, dragi, sad kako će u mene, otac samo 4 smaraka ima, pa dolaz će i narod i sve, ništa žena se ne skiraj, hajde, kaže onaj, bit će ako Buda bolje. Ma da, Bog ja. Da ni na faku. Jest, no kažu, dvije se sestre bila udale. Ja, treća, sestra mi je najmlađa ostala kod oca i kod materi. Sad se, eto, i ona je gore u Gračanici, ona je udata i ona ima 2 djeci. Pa eto, što ono kažu, život nije mazio, uvijek si imao nešto radit, ja. Ono, išao si na primjer i kopu i imali smo i kravu, ko krave malo i svašta nešto. Nosi travu, nosi sjeno, nosi, ali eto opet, predevera se sve. Sad toga nema. Sad toga nema. Što se tiče toga, yes. Nemate nikakvih ja onaj... Ne imamo nikakvih životinja. 20 godina smo u braku. Da nikad nisam svoju ženu ništa zapovedio, rodinu svoje poslove što i... Dobro, ona zna od prilike ja, što je. Ja, tako da nemam potrebno ja. Zapovedat ni to. Pa šta će, na primjer, ja kaj čovjeku, šta će mi zapovedat, znam da moram raditi po kući, moram napraviti tijelo, moram, zna se, oprati odjeću, tamo, vamo. Nemam ništa sad u njivu, šta malo paradaj za ono... Hvala, imate za sebe. Ja, malo za sebe da imaš i hajde. To što je malo, znaš, ja. Zemlja je tvrđa i zagađeno željezari, pa zbjega ja. Puno i sijat, ali to ono malo, bar što hoće. A imate problem sa željezari? Pa nije, jer nekako je sad, nekako je sad stvario narod, ja kao iz svog iskustva, pošto sam rodom tu i ovak gdje se opoviš. Ja, blizu, ona je tu. Ja, ja. Prije je to bilo više divno, ako to je više radilo, znači kad krenemo ovaj dio od ovdje dođeš, to je crn snijeg, opet smo jeli taj snijeg i voće, i ranije kukala bila opet zdrava, jer je radilo 25.000 državala. Sad je da. Manje dimnjaka, neko kraja više kuka. Neka onda nema zagađenja, ali više se kuka nego onda, kad je bilo. Ma više sam dimnjaka porušeno, zdravalo se poslovi ili zone, to sad dosta manje, dosta je manje zagađenja, ali eto.
Eto, dole u Jelinoj, izvinite što vas prekidam. Je malo brdo, ja. Ono više ide prema Zenci, dole prema Vanovsku kotlinu, da ovdje manje. U Jelinoj smo dole imali oni, kak se zovu, lipe i kak se zove što na drugu. Topola. Pa do, bilo, topola. Ja sam na to bila električna i na to sa mnom stop pihala. Ne možeš, ne more oni maranica kupovat koliko mi treba, ja. E, došlo ovdje ništa. Željezara još bliže, što bi trebala više da kiše, više. I ovdje, kada sam ozdravila Gorin Savi, poljepše mi je ovdje, rekao. Sad ima svoju kuću i sve. Može i prijevoz u školu i sve mi je ljepše. Onda da. Nije moj stan. Znači, dođeš penziju, fakti možeš napustiti kudu onda. Koji stan? Taj službeni. Imali smo dole onaj stan, ajde. Željeznički. Ma, ja. Sve krva to, znači sve krva je to, jel da Sajo taj... Ja, pa i ja kako ja. Sam počeo. Evo onda Sajo počeo rat na Željeznici, naravno i na njega. I ne bi nas niko dozvol diru. Kažu, morate živi, dokle goste živi, to je vaše. Ali nije bilo onda vode. Ovako je ljepše i kad to si ja govorim, Sajo, ovdje plaćamo vodu, ali nam je bolji. Znači, plati vodu, ne moraš ti kudić. Ja. Ovo smo kuću kupili, 28.000, platili, nije ja, bila Bog zna čemu, ali ono što kažu. Ja, dam da curica ostaje voda, kad presijemo što kaj je volje prodat, volje živit, duše, znaš kad dita bezbiljno drugačije tijelo, nego ako kad nemaš ništa počinješ izmjena malo drugo tako. Ovo smo sve morali raditi, pločice i sve, ništa nije bilo, što pare, kažu, ja ali je to opet... Za dva dva koliko je bilo, super. Često. Dosta. Da. Naše da se malo posadi. Pa i moli da se malo posadi. Kine sjest napri stu. Jest. Ljepši sve malo. Ne znam, nekako je bolje i kuća nego stan. Ne, ja ne mogu stan. Ne, ljepši, ljepši. Bare moje mišljenje. Neko, sad, ne živjalo. Ja volim stu, znaš, napri sjest na bašti, priroda. Ja volim kuću više nego stan. Ali eto, neko voli stan, neko da me bliže, što kada pogledaj. Kad si stari već... Je spremno stan. Ja. Listi ili plat, riži, doktor, to smatram. Moda je uvijek, vidite kako je blizu grada. Pridljate. Na 40 minuta odavde do Zenci ostavimo. Ja, čisto, volim šetati, dođem pješke. Gorim Saja, hajmo žena, hajmo da vidim koliko treba. Meni desno kreka neđe, stani, hajde sam Marko, neće, baš kino ne, pješke da prošita malo. Pa nije daleko, nije stvarno začas je dođe. Ne, nije. Ej, Sejo, ja tebe nazvam Sejo. Sejo, sve meni se, tako me zove Bilić. Činim da sam ti na Facebooku rekao, dragi Sejo. Pa nema veze. Savite moj. Ja se ne. Hoći ti nama za kraj opet jednu da nam pročitaš, jer ćemo sačekam dok ti to... Pa, mogu da pročitat jednu. Može. Imaš napisano. Imam napisano jednu, malo... Mi ćemo naravno zahvaliti vama obloma što kažu što ste nas, evo što smo malo pričali. Evo, pa sad Bog da vidimo opet. Ako Bog da, Bojrubi, nemoj to veliko ostavati. Nećemo sigurno. Što kaže s vjerske strane za... u Ramazanu ne slikajte svoja jela, nego činite samo dobra djela. Allah Dželšanu vas uputio na put pravi, pazite da vam ružan govor post ne pokvari. Neka vas ne zanese novčaniku para zveket, samo Allah Dželšanu daje na faku i bereket. Uči Kur'an svaku noć, Allah Dželšanu daje snagu i moć. Allah Dželšanu vam podario sabur, da što više dobrih djela ponesete u kabur. U prsima raste duša kada se učenje Kur'ana sluša. Pusti se slika, pita i ćevapa, nego saberte za hire što više se vapa. Sakri svoja dobra djela, nek se ne vidi, nema koristi od zavisti. To je ta pjesca, malo što sam pisao, kad je bio Ramazan. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.